Mario, lepi Mario, jebi se sada ti. A mi danas si ga pregrešiti. Aj kako ono? Puno ferme, rukometno igralište moje, Košica, nogometno nalazište, evo ti moj, probušeni kišobran, evo ti moj, uzavreli Jorgovan, Novi Zeland, ima šume. Ako mi ne moće fundure, drugu ruku. Pa drugu ručku će ti polomiti. Evo ode nam još jedno. Grickao si klitoris, lepi Mario, dobio si sifilis, lepi Mario, jebi se sada ti. Kako je to kult pesma, to je nešto najveće, Satan. Ovo je sve kult, jeba. Ne, Mi smo kult, ne ovi nisu. ne, da, Satan je kult, sve od Satana je kult. Sve što nije Satan nije kult. Satanic Impalement, Da. Satanic War Master. Iguman. Iguman nema nije Satan, kult, to je- Iguman je sranje, realno. Ne, Igumat nije kopitar. Iguman je naj. Satan je veći kult, Satan je nešto najveće. Halo ljudi, ako hoće neko se alkoholisu, nek dođe.